Srbija je dobila ministarstvo za društveni dijalog, ali čini se da u Srbiji sve manje ima dijaloga. Analitičari upozoravaju na alarmantnu polarizaciju u društvu. Dijalog se ne vodi ni u institucijama, u parlamentu nema opozicije, a javni prostor nije otvoren za drugačije mišljenje. Debatne emisije pretvorene su u monolog ili svađu koja priliči reality programima. Upitali smo novinarku Bojanu Lekić, koji je odgovoran za ovakvo stanje u srpskom društvu. Odgovornost je uvek i na jednima i na drugima, ali nije podjednaka. Prosto onaj ko je na vlasti, onaj ko je na čelu, onaj ko je u dominantnoj poziciji uvek je odgovorniji u odnosu na onu drugu stranu. Potpuno je jasno da je vlast ona koja ima sve mehanizme kojim pokazuje šta je poželjno, a šta je nepoželjno ponašanje i, kako da vam kažem, ako imate u nekom smislu problematičnog roditelja i u nekom smislu problematično dete, sasvim je izvesno da je krivica do roditelja. Dakle, krivica je uvek na strani onoga koji ima mehanizme da situaciju promeni. Ko daje model ponašanja, to je potpuno jasno u ovom slučaju vlast. Da li opozicija, nažalost, takođe u poslednje vreme neguje jednu vrstu netolerantnosti ka drugačijem mišljenju, rekla bih da da, i ne bih to ograničila samo na opoziciju, prosto imam utisak da je najgore što su nam zapravo uradili, što smo potrebu da drugu stranu uopšte ni ne čujemo, a kamoli uvažemo, postavili kao jednu vrstu opšteg prihvaćenog ponašanja. Razmena pogleda za određeni politički problem i mogućnosti za njegovo rešenje između vlasti i opozicije imaju delotvornost jedino ako se o svemu tome može kroz demokratsku debatu obavestiti najšira javnost, iako se na jačoj strani nalazi neko ko je spreman da sasluša i razložnim argumentima učestvuje u debati, čak i ako bi na kraju sasvim odbacio kritiku koja je upućena. Novinarka Bojana Lekić istakla je da je veća odgovornost za ovakvu situaciju upravo na ljudima u vlasti, jer oni imaju više mogućnosti da utiču na rešavanje pomenutih problema. Ipak, kako je dodala, veliki deo odgovornosti je i na opoziciji, koja je kreirala opšte prihvaćeno mišljenje da stavove druge strane ne treba ni čuti, a kamoli o njima razložno raspravljati. Zbog svega pomenutog, dugo najavljivani i očekivani dijalog između vlasti i opozicije još uvek nije na vidiku.